Pozdrav svima ljudi, Branko ovdje. Ovo je novo Minecraft preživljavanje da opet, sad snimam od početka. Ušao sam u neku špilju, rudnik, pećina, kako god. Došao sam, tražim neke diamond, neka sranja. Kao ovo sam našao bio, imam evo ga, ovo. Šta je to? Znam šta je, ja sam zaboravio kako se. Onaj, za spawner. Da, to ono. Sada smo u rudniku, tražimo neke ovo i ovo je klip za 300 pregleda. Jedan jako velik broj za mene. Za vas to prckavo. Kad gledamo onaj Serbian Games Bijela i to, oni brati imaju više pregleda na jednom klipu nego ja na 10 klipu. Ali ipak oni su veća klasa youtuberi, mi šta sam ja? Ništa. Danas u ovoj temi bi trebao, hoću da pričam o ovom kanalu. Vidim da neki ljudi unsubaju i da neće ni da me komentarišu klip, a neće ni da šeruju. A dobija mi neke dislike-ove. Evo ga Emerald. Dobija mi neke dislike-ove. Ali ne znam koja je fora da vi dislajkate klip. Prosto ne znam koja je fora. Vi dislajkate klip i onda se hvalite kao ja sam dislike klip. Ne. Kada sabate nekog, ne moram ja to biti, ne moram biti to ja. Ali nekog kad sabate, vi ste njegovi subscriberi, ne. Subscribe-ujete se i onda sam sabate. To nije fora. I da, molim vas, podržite moj kanal. Imam jako malo subscribera. Nemam više emocija za snimanje kad vidim 15 suba. To nije baš dobro. Dobijem tih i onda dobijem fail record. Jednom kad sam igrao Sky PvP epizoda je prošla odlično. Ispostavilo se mini mama bila u klipu. Pa drugi put. Pa nisam dao da izbacim. Zašto sam smatrao mojim to da je to fail record. I da, pošto sam bio banovan po navodnicima hack, ću vam snimiti, poslije ću vam snimiti, kad budem unbanan, snimit ću vam, kako se to kaže, survival games. To ću vam snimiti i onda da budete malo srećni. Pošto znam ima drugova koji me prate. Pozdrav za Dakija. Daniela Maldvaja. Pozdrav. Inače puštam no copyright sounds preko telefona. Pa vi to ne čujete, ja čujem, pa daj mi emocije. Vidite, ja sam u ovom rudniku već dosta dugo. I da smo stali kod teme unsub. Tražite prvo sub za sub. To ima dosta kod tih poznatih youtubera. Tražite da subate, a onda taj jedan što vam je dao sub i vi njemu, on vam može da se unsuba sa kanala. A vi to da ni ne znate. Vidite vi, ali mu ne znate da li je to taj lik unsub. Ne znam. Ne znate. Inače ja ne tražim tako sub za sub, to je žešće sranje. Sub za sub, pola za, šta to ima?
dobijate sabija i posle nekog izvesnog vremena on će sam sabati sa vašeg kanala. To nema logike. I vi njemu i on vama da sab i onda na kraju on sam saba i šta ste vi uradili? Šta ste on na kraju uradili? Dali nekom free sub. Dali ste nekom free sub i sad ovaj neko može da radi šta on hoće. Kaže, vidi free sub. Sad ću ja da... Ma neću više da vam pričam. Obećao sam kad budem unbanan, zašto sam kao čito. Na taj Badlion i na sve te. Na Badlion sam još odavno, ba neće da me unbanaju, ne znam što. Ne koristim inače hak. To mi je glupo. Sad ću morati da radim i da se... Ne da se promovišem, nego ću na Facebooku napraviti jednu grupu. Fuck! Napraviti jedan Facebook profil, ne Brankicman, već ću dodati sve prijatelje, ne sve prijatelje moje, već neki tamo šundadundadun i postavit ću moj kanal, tako ću da se promovišem. Po mojim drugovima kažem, već sam pa na njih rekao i oni me sad prate. Čekaju kad će novi klip. A u stvari skoro nikad ni ne bude novi klip. Jebi, tako su vremena. Inače da, tako su došle vremena da sub za sub please. Tako su došle. Lajkajte, komentarišite, radite, potrudite se malo da ova grupa liči na nešto. Da i kanal liči na nešto. I da, sad sam baš srećan što sam uspio sve da kažem. Sve što sam teo sam rekao. I ništa, to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se ponovno u sledećoj. Ćao.